selam, našeg imama mijenja muezin koji ne uči ispravno Kur'an. Mi smo ukazali na to, ali niko ništa ne čini. Da li je naš namaz ispravan u situacijama kada klanjamo za muezinom? Šta da radimo u situacijama kada muezin mijenja imama? Da vas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi. Amin. Ve iyyakum. Bujro. Bismillah, alhamdulillah, salatu wasalamu rasulillah. Od šartova u namazu jeste tilava, znači da Kur'an bude ispravno učen. Ako muezin, znači ima velike greške kojima mijenja značenje ajeta, znači ne smijemo za takvim, takva nema pravo da predvodi džemat. I obaveza je džemata da znači stavi i ukaže imamu na te greške, da bi on preduzeo nešto, da upravo ne dozvoli da takvi predvode u džematu. A znači naša obaveza od, kao džemata jeste da ukažemo na neophodnost ispravnosti u učenju i da takvu mezinu, znači ne damo za pravo da predvodi džemat. A ako on i dalje ostane upora na tome, znači naše je da klanjamo odvojeno, ali ispravno da u džematu svi naviknemo i budemo od onih koji će znati osnovno od Kur'ana, suratul Fatiha i bilo koju suru, tako da možemo u džematu klanjati. Jer ovdje ima praksa da mnogi imamet tako izbjegavaju, ako nije tu imam, ne znaju predvoditi džemat i slično. Svaki musliman treba da bude mu navici, da bude nekada u poziciji da predvodi džemat i da uči ono što uči kao uči sam, da uči kao imam. Jer nema razlike nikakve osim da je predvodnik. Jer upravo i svaki musliman mora da ispravno uči i da od šartova namaza jeste upravo ispravno učenje. Tako i u ovom slučaju, znači mora muezin znati i upravo, ne znam, težinu greške kad je u pitanju kakve su greške. Ako greškama upravo uči pogrešno da mijenja značenje Kur'ana, znači onda u tom slučaju takav ne može predvoditi, nego mora upravo učiti one sure koje je siguran da bi na takav način bio ispravan džemat.